da pomogne Bog svima nama. Bog se javi. Ja ovo što Predrag radi u životu ne bi uradio. Pomogne Bog svima nama, Bog se javi. Ja ovde svaki dan šetam, ovde su verbali najjači ljudi u Srbiji. Koliko ladno, pomodrava mi rana, gledaj, noge mi pomodrave cele. A tako i treba da smo živi zdravi.